I da krenemo, Nedeljnik NIN je najavio za sutra u svom novom broju ekskluzivni intervju sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Kako se navodi, Vučić je govorio o budućem premijeru, govorio je o Veljku Belivuku i o Novaku Nediću, o kol centru Srpske napredne stranke, o zločinima u Ribnikaru i Duboni i Malom Orašju, kao i o mogućoj ostavci na mesto predsjednika Srbije. Ja bih vas zamolio, ako možete, da mene predstavite. Nedavno ste izjavili da radim za dva tajkuna, pa bih vas na početku zamolio, ako možete da mi kažete za koga radim. Ja sam računao da posle tih 7,5 godina da će gospodin Ćulibrat, kojeg dugo poznajem, izaći sa važnim pitanjima za budućnost Srbije, a ne o značajnim pitanjima za njegovu taštinu. Mislio sam na veliku bliskost koju ste imali sa Miroslavom Miškovićem, sa dvojicom koji sam spojio u jedan, Šolak i Đilas. Šolaka u životu video nisam? Niko njega nije video. Ja sam došao da odgovorim na svako vaše pitanje. Ja sad da se vratim na ono važnije. Moja sujeta je zadovoljena. I ništa u ovome ne bi bilo čudno da Vučić na intervju nije pristao prvi put posle 7 godina. U kakvoj atmosferi protekao razgovor sa predsjednikom Srbije, o tome sa autorom ovog intervjua i glavnim i odgovornim urednikom NIN-a Milanom Ćulibrkom sada razgovara naša Radica Stevanović. Radice, izvoli. Da, upravo tako. Majo, kao što si rekla, dakle, 7 godina smo čekali na ovaj intervju, zapravo da predsjednik Srbije gostuje nekom mediju koje upravo država ne kontroliše. Moje prvo pitanje za urednika NIN-a jeste da li je predsjednik odgovorio apsolutno na sva pitanja, kako je generalno rekao i u najavi da neće kao ranije skretati temu, i šta zapravo nakon ovog intervjua vi kažete da je vest, šta je to novo što smo imali prilike da čujemo? Pa nekoliko stvari. Obećanje, recimo, da će porodica Stanike Gligorijević imati priliku da vidi taj snimak nedostajući u prisustvu advokata. Ja se iskreno nadam da će tako i biti. Ima još nekoliko vesti, ali zaista ne bih otkrivao detalje. Ako smo mi čekali 7,5 godina na intervju, ja bih zamolio čitaoce NIN-a da sačekaju bar do ujutru pa da uzmu NIN i da pogledaju. Ono što jeste za mene onako, prvi utisak, to je da se povela velika polemika o tome da li je uopšte to dobro i da li je za nas dobro što smo uradili. I mislim da je to pokazuje stvarno stanje u našem društvu. Nema ništa logičnije od toga da jedan novinar razgovara sa najvišim državnim zvaničnikom, i kamo lepe sreće da sam ja u prethodnih 7 godina imao priliku da razgovaram i sa ministrom financija Sinišom, ali i sa guvernerkom Narodne banke Jorgovankom Tabaković. Sad, da razgovaram sa njima o tome da li nama zaista tako dobro sve ide, da li je zaista sve tako sjajno. Nažalost, nismo imali priliku, evo, dočekali smo je sada. Mnogi nam zameraju što smo to uradili u finišu predizborne kampanje. Ja se nadam da nam druga polovina neće zameriti što ćemo sledeće nedelje imati sličan intervju sa liderom najveće opozicione stranke Draganom Đilasom, a opet s druge strane može da nam se desi da nas jedni optuže da smo se prodali Srpskoj naprednoj stranci, da smo legli na rudu vlastima, a s druge strane da nas za 7 dana optuže da je predsednik Vučić bio u pravu kada je rekao da je NIN tajkunski medij koji kontrolišu Šolak i Đilas. Ne možete nikad celom svetu ugoditi. Mi smo nastavili da svoj posao uradimo profesionalno, trudili smo se koliko smo mogli, nismo imali dovoljno vremena da postavimo sva pitanja. Žao mi je što možda nisam napravio neku bolju selekciju, jer kad sam shvatio da neću stići da postavim sva pitanja koje sam pripremio, a ako smo svedoci da u ovoj zemlji mnoge stvari nisu u redu, da nisu raščišćene brojne afere, onda samo molim za malo razumevanje kod čitalaca koji, recimo, u tom intervju ne otkriju da, recimo, neko pitanje nije bilo postavljeno, jer zaista nije bilo moguće postaviti sva. Kad bismo imali češće priliku da pričamo sa zvaničnicima, kada bismo mogli sa njima da razgovaramo svaki put kad se pojavi neka nova afera, mislim da bi bilo to lekovito za društvo u celini, a mislim da bi bilo dobro i za vlast da ima bar neku kontrolu od medija koji rade posao u javnom interesu.
Malo čas ste pomenuli izbore, takođe naveli ste niz razloga da će javnost reći jedno ili drugo. Ono što želim da vas pitam, verovatno to negde će se sigurno polemisati u javnosti, da li ovo možda se dovede u vezu sa time da je nakon 7 godina pristao da govori za NIN, bukvalno da kažemo 10 dana uoči izbora, i da li to na neki način ima veze sa promenom vlasništva u NIN-u, ili prosto, kao što ste malo čas rekli, vi godinama, kogod prati vaš rad, zna da radite vaš posao i nima manje ni više toga. Pa da, mi smo imali 10-20 poziva do sada i na njih nije odgovarano. Iskreno, odluka je bila moja, da li ćemo da radimo intervju. Ja sam to pristao zato što mislim da je novinar, da je ovo bila prilika da se predsedniku postave ona pitanja koja mu se ne postavljaju na televizijama sa nacionalnom frekvencijom i u medijima koja podržavaju vlast. Dakle, ako mi čekamo odgovore na mnoga bitna pitanja, kakve su veze vlasti sa kriminalnom grupom Veljka Belivuka, kako čekamo da postavimo pitanje šta je sa Novakom Nedićem, generalnim sekretarom vlade, koga policijska beleška dovodi u vezu sa kriminalnim klanom Veljka Belivuka i koga vidimo da je aktivan i sa onim raznim grupama. Ako se pitamo šta je sa stvarno bilo naplatnoj rampi u Doljevcu, ako se pitamo kakve veze, šta rade ovi call centri Srpske napredne stranke, da li zaista su stvari otišle tako daleko, ako se pitamo da li vlast deli naš novac iz budžeta pojedinim kategorijama da bi na taj način kupila glasove, mislim da su to bila prilika da se ta pitanja postave. Da li je ovo najsrećnije vreme? Verovatno nije, ali ja verujem da bi se postavilo to pitanje kad god smo ga dobili. Da sam mogao lično da biram termin, vreme, možda to se ne bi sad desilo, nego bi se desilo posle izbora, ali čini mi se da u ovom trenutku je jako važno i da ljudi koji će pročitati taj intervju i videti kako je odgovorio na neka škakljiva pitanja, da će moći da zauzmu stav i na tome stavu formiraju svoje mišljenje koga će zaokružiti na izborima 17. decembra. Ako smo doprineli da se bar deo građana na osnovu toga izjasni, ja mislim da smo uradili posao u javnom interesu. Rekli ste škakljiva pitanja koja često ne dobija. Da li vam je možda razgovor u nekom trenutku otišao i na onu temu, a vama je to Vučić oštro zamerao, odnosi se na naslovnicu iz 2019. godine, kada ste radili priču o svemu što se dešavalo u Krušiku, gde je negde on čak i pomenuo da vi negde prizivate atentat na njega. Da li je bilo prilike za eto tu priču? I to je jedno od pitanja na koje nismo stigli, recimo, da se dotaknemo, kao još neke druge brojne afere, jer je bilo onoliko. Ali se nadam da bar na osnovu onoga što smo uspeli u tih sat i po vremena, ali to je zaista sad problem. Dakle, vi ne možete u jednom intervju nadoknaditi 7 propuštenih godina od Savamale preko kuće na vrhu Kopaonika, nelegalno sagrađene, za koju se pretpostavlja da pripada o nekim novim tajkunima koji su međuvremeno nastali uz podršku Srpske napredne stranke. Sad bi mogu da vam pričam pola sata samo pitanja koje nismo stigli da postavimo, ali mislim da smo uspjeli da postavimo bar deo onih pitanja koje interesuju javnost, kakav je stav prema zločinima u Duboni, Malom Orašju, u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, od toga na koji način se troši državni novac, kakve koristi mi kao građani imamo od tog projekta na vodi, Beograd na vodi, koji se vlast tretira kao projekat stoleća. Šta mi imamo kao građani od toga? Osim što je država možda u obliku dividende dobila novca koliko vrede 2 ili 3 stana na celom onom području, a planira se njegovo širenje maltene do Adeciga. I mnogo, mnogo drugih stvari. Evo, za sam kraj, to je jedno i poslednje pitanje. Pomenuli ste cifre, često puta ste govorili da se vaše cifre i cifre predsednika ne podudaraju. Negde i sam uvod ovog intervjua koji smo imali prilike da vidimo na socijalnim mrežama i na vašoj stranici govori o tome da je vaša sujeta, reći ću po znacima navoda, negde zadovoljena, i on negde pominje vašu taštinu. Ono što želim da vas pitam, kakav je njegov odnos bio prema vama, da li sličan onome čemu svedočimo kada pitanja, ona škakljiva koje ste malo čas spomenuli, postavljaju novinari iz nekih drugih medija? Pa evo, daću vam primjer. Na priči o tome kako nam standard raste, kako rastu plate i penzije, ja sam konkretno sam ga upitao, a šta biste rekli kada bi vam neko predočio da je prema zvaničnim podacima, statističkim, recimo od početka 2001. pa do oktobra meseca ove godine, prosečna plata u Srbiji porasla 35%, prosečna penzija 36%, a da su recimo cene hrane povećane za 51%. Njegova reakcija je bila, to nije tačno. Znači, on ne polemiše sa mnom, on polemiše sa zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku. Ja mislim da je problem u tome što neko njemu
daje brojke koje mogu da se tumače na ovaj ili onaj način. Dakle, on je zaista verovao da je to tako. Ja mislim da je ostao u uverenju da sam ja izneo pogrešne brojke. Ne, ja sam noć pre intervjua računao neke brojke upravo zbog toga da bi mogao kroz argumente da pokažem da stanja nije baš tako ružičasto kao što je na ružičastoj televiziji na kojoj on često nastupa, nego da je ponekad i znatno drugačije od onoga kako se javnosti predstavlja. I ja mislim ako sam uspeo bar malo od ljudima koji će to da pročitaju i koji će da pogledaju, pošto je ceo materijal i sniman i kamerama i uskoro će biti emitovan i video, mislim da će pravi utisak o tom intervju tek da se stekne kroz video, kada se bude videlo koliko je, kako je sam razgovor tekao. To je bilo uljudno, pristojno, moram da priznam. Dakle, nije bilo onako kao što ume da bude u nekim studijama. Recimo, on je novinarima sa televizije sa nacionalne frekvencije, gde drži monologe, zna da prigovori, da ga ne prekidaju, da ne može da završi rečenicu. Ovde nije bilo toga, iako nismo dozvoljavali duge monologe, nego smo pokušali kroz argumente da kažemo da neke stvari nisu baš takve kakve se javnosti predstavljaju. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu na svemu što ste nam rekli. Dakle, najmanje se radi o sujeti i taštini. Svi oni koji žele da vide intervju, neka sutra kupe NIN ili neka pogledaju na njihovom zvaničnom sajtu. Ceo intervju biće i tu okačen. Hvala, Radice. Svakako ćemo uraditi i jedno i drugo. Zahvali se, molim te, i tvom gostu.